Držite se dobro, vidjeli su nas. Očito znaju ko smo. Brzo za onim auto. Budale jedne, to su one. Brzo moramo ih uhvatiti. Babo, otvori ogradu da uđemo, jure nas Bečirov ljudi. Djevojke, glavu dole, ovo je naša stvar. Ja ću pokušati da ih zaustavim, a ti ne smanjuj brzinu. Mislim da sam ih bar malo usporila. U nas ima visoka ograda, na njoj je nacrtano cvijeće. Ja sam javila babi da je otvori. Moramo brzo ući, inače će se zatvoriti ograda. Super Helga, gaz do daske. Kod Zerinine kuće se nalazi ograda. Lijevo skreni u ovu ulicu. Dedo, ja predlažem da Zerina ne ide u svoju kuću. Bolje da ostane kod Rabije. Ti možeš ići. Koji im dobro moj Selane? Ili više voliš moj inspektore? Gdje je zapilo? Moj Bečire, ovi moji iz unutrašnje kontrole duboko kopaju. Bojim se da se ne otkriju. Ne boj se, ništa oni ne mogu otkriti. Samo uživaj. Nego, ako nešto saznaš o mojoj robi, obavezno mi javi. Samo ti to prepusti meni, ja to rješavam. Dokopaj se mog dosjea. A sad zdravo, očekujem poslovnog prijatelja. Budala, izdao je svoje i mene će sigurno. Gazda, došao je jedan gospodin, kao da je neki stranac. Ma šta čekaš? Sunce tvoju vedi odmah. Gdje si ti, moj dobri druže Hans? Nadam se da si došao s obrazom. Evo, tu sam Bečir, došao sam s obrazom. Samo ako nisi ti ukaljao svoj obraz. Svaka čast, Hans. Samo zar nisu trebali biti vrići? Kofer je pun maraka. Manje pitanja i na granici kad su marke. Pa dobro, ćeš nas počastiti pićem. Zilha, ponesam 2 viskija. Gdje si krio ovog dobrog frajla? Može da pravi večeras društvo sa mnom. Nova je, pa se stidi. A može tebi večeras pravi društvo? Pa nisam ja kurva, manicu tvoju. Plaću mi izdao 3 mjeseca. Nećeš dobiti dokumentaciju.
Kemo, Reci gazda. majko joj pokupila dokumente. Nađi sekretarcu kako god znaš. Odnijela je dokumente koji me mogu zatvoriti do kraja života. Ok, završeno. Jebaću joj, majko. Kuja, mislim da može samo tako šetati s mojim dokumentima. Sekretarca je izašla na ručak. Ma šta ćeš? Primi sirotu na svoju sramotu. Ah, šajze, sve tako. Ovdje u vas nema slušaju radnici. My God. Majko ti švapsku, volio bi ti zavrti šiju. Šta kaže da čili? Šta zavrnuti šiju? Ne sedi materijed. Sutra uzmi djecu i kaput. Sad si gotova. Vidi, koga ja to vidim. Ti mislila samo tako uzeti dokumente od mog gazde i otići bez pozdrava. Vidiš, to neće ići. A sad mi reci, lijepa moja, gdje je dokumentacija koju si uzela? Hoćeš sada reći gdje su dokumenti? Tamo gdje i treba da budu. Već poštom putuju. Hoćeš da se igramo? Pa sad ćemo se igrati. Kljesna! Otvorite usta, izvate jezik. Pošto ima dug jezik, da ga malo skratimo. Tebe više nema, Gvido. Nas niko ne izdaje.
Guten Tag. Wie geht es Ihnen? Hatten Sie einen angenehmen Flug? Guten Tag. Lassen Sie uns beim Thema bleiben und halten uns im Wagen. Bitte schön. Hier haben Sie die zusätzlichen Informationen. Helga, ich möchte Ergebnisse. Ja? Leila, hören Sie, ich möchte Ergebnisse. Okay. Ich verstehe. Sie brauchen sich keine Sorgen zu machen. Alles läuft nach Plan. Auch die lokale Polizei hilft uns. Šta je sa Bečirom? Hoću ga živog u Berlinu. Okay. Svakako, šefice. Ja ću vam uzeti. Sema, dolazi ovamo! Šta je stari, gdje si krenuo, a? Uđi obavno. Ja, da. Sad ćeš vidjet, dedo, kako se dere jarac. Sad ću malo da ti jaja pržim, stari jarče. Daj da mu malo spržimo jaja. Jel ne, jaja? Stari jarče, pričaj! Govori! Gdje li je Zarina otišla? Brinem se, ništa nije rekla. Sve mi ovo smrdi, ne ide na dobro. Odoh da je potražim, a vidi, nema je ni dede. Ma gdje si ti? Umrla sam od straha. Nema mi dede da bija, niko ne zna gdje je. Sad ode dobro da ga potraži. Dedo se nije vratio. Nema ga kući. Kak se nije vratio? Dječo, što me niste obavijestile? Sad nije vrijeme za kukanje. Da razradimo plan akcije za večeras.
Šta je bilo dušo? Što se rastužila? Nema dede, nije došao u kući sinoć. Gdje mi je dedo? Inspektore Selame, uhapšen ste. Predajte na pištolj i značku. Dobio sam nalog iz unutrašnje kontrole. Zašto? Zbog čega? Zašto? Zbog čega? Jesi, nevinsko moja nana. Postala si razdražljiva, Lejla. Lakav si na obaraču. Ich habe Geld gesehen. Er war gefesselt und blutet. Ich weiß nicht, ob er lebt. Und dieser Betscher, er dealt mit Drogen und treibt außerdem Menschenhandel. Der Kleinen wird nichts gesagt. Es ist jetzt genau 17 Uhr. Um 8 Uhr greifen wir an. Mit dem Polizeichef habe ich vereinbart, dass ich ihm Bescheid gebe, wenn es losgeht. Natürlich werde ich ihm nicht sagen, wann genau. Helga, Lejla, inspektor i ja. Ulazimo na glavni ulaz. Ja uklanjam čuvara. Sporedna vrata su otvorena. Što manje žrtava. U desnom čošku hale pakuje se droga. A dobro se pazite, bandi motorista. Moramo znati da je tamo i ta šminker banda, mladi ljudi. Među njima je onaj momak što je silovao Zarinu. Njega treba posebno kazniti. Po završetku akcije kupimo dedu, sjedamo u auto i idemo do Džemine kući. Nikakvih tragova ne smemo ostaviti. Bečir je tvoja briga, Lejla. Njega hoće živa ako može, a ako ostane u ovoj zemlji, Mitom će biti brzo slobodan. Vas dvije. Polako kući kod Džeme i ne mičite se od kuće. Za svaki slučaj, tu ti je spisak, odi do apoteke i kupi šta treba. Tu ti je i novac. Odnesi sve kući. Molim vas, nađite mi dedu. Nećemo... Ko je silovao djevojku? Govari! Dakle, ti si ta momčina. Sad ćeš ostati bez muškosti, pa ti više neće na pasti nikog da siluješ. Lijepo joj je bilo, gadno se otimala.